Šta ako vam kažem da postoji manifestacija koja spaja studente, žurke, sport i novčanu nagradu? Šta ako vam kažem da i vi možete biti deo upravo toga? Eurijada spaja 50 fakulteta, 21 državu i preko 1200 učesnika na jedno mesto. Ove godine studenti su se mogli takmičiti u 12 disciplina, ali razlika u odnosu na prethodne godine je to što je ove godine postojala i novčana nagrada. Preko 1200 ljudi se na istom mestu bori za iste stvari i na kraju dana se sav taj umor zaboravi i onda se nastavlja na jedna od najboljih žurki koje ćete doživjeti. E sad neko će da me pita, a zašto je ova žurka bolja od drugih? Pa nije bolja. Sve to zavisi od ljudi koje ćete vi upoznati. Sve to zavisi koliko ste vi društveni i koliko ćete zapravo sebi slomiti neke predrasude o tim stvarima i zapravo otići da se provedete. Ja sam prva osoba koja ne izlazi. Ja ne idem na žurke, ja ne partijam, meni jako smeta kad je buka i kada ne mogu da pričam sa nekim. Ali čak sam i ja pregazio to što mislim da jesam i otišao sam na te žurke i mogu da vam kažem da se ne kajem ni najmanje. Zato što pored same organizacije žurke i toga da jednostavno sve bude okej, najbitnija stvar jeste to sa kime uopšte idete na žurku. A ovi ljudi su vaši ljudi, ovo su sportisti, ovo su ljudi sa faksa, ovo su ljudi sa kojima imate jako mnogo zajedničkih stvari. I to se dešava svake godine već 8 godina. I ako pitate bilo koga ko je bio na Eurijadi kako mu je bilo, uvek će to biti pozitivne stvari. Jedna mala anegdota. Kada sam išao da se nađem sa ostalima da sačekam autobus, taksista koji me je vozio pita me kao gde ćeš, vidim ono, natovario se neku torbu, verovatno putuješ negde. Ja sam u fazonu kao brate, idem do Praga, vozit ću se ne znam 10-12 sati, brate nije mi do toga, ja nisam taj lik uopšte. Kaže meni on, druže, ja sada mogu da obiti ovaj volan i ovaj posao i sve bih ostavio i ovako obučen bih se u taj autobus i otišao tamo. Kaže, ja sam tamo bio pre nekoliko godina i znam kako je. Tako da ne moram mnogo da vam pričam kako je. Uglavnom, brutalno je, super je, vrh je, ima prednosti, ima svojih mana kao i sve u životu, ali uz Modena Travel i uz njihovu organizaciju nećete imati mnogo problema. Zato je dobro imati dobre vodiče i zato je dobro imati dobru organizaciju. Prošle godine je to bio Pariz, ove godine je to bio Prag, sljedeće godine vidjet ćemo šta će biti, ali sve u svemu uz vodiče također imate i tur kroz grad, tako da neće biti samo suv sport, nego imate prilike da malo vidite nešto drugo osim naše zemlje i problema kojih ovdje imamo i da se malo jednostavno rasteretite od svega. I onda kada se sve to završi, dođete kući puni uspomena i puni nekih novih stvari za koje niste možda ni znali da ste spremni da doživite. Ja uvek govorim iz svog iskustva zato što mislim da je to najiskrenije, a ja sam takav lik da generalno ne ulećem negde glavom bez obzira, uvek razmišljam šta ću, kako ću, gde ću i uvek mi je to bilo frka kad se putuje negde dalje, da li će sve biti okej ili slično. Ja sam vjerovatno ona mušterija koja bi pravila problem nekoj turističkoj agenciji ako ne bude sve onako kako sam zamislio. Ali kažem vam, čak i ja sam tamo generalno bio opušten. Prošao je i taj put i te granice i ta čekanja i te pauze za WC i sve i stigli smo tamo i sve smo doživjeli i vratio sam se u Novi Sad pun nekih novih stvari, vratio sam se sa nekim prelepim kadrovima, sa prelepim iskustvom i siguran sam da ću i dalje nastaviti da idem na ovu manifestaciju. Ako ste bili na Eurijadi, ostavite dole komentar kako je vama bilo i šta je možda najluđe što ste tamo doživjeli, koje su prednosti Eurijade i zašto biste možda nekome rekli ajde pođi sa mnom sljedeće godine i tome slično. Vidimo se u nekom sljedećem klipu, a do tada razmislite o ovome što sam rekao i eto, uživajte za kraj u još nekim lepim kadrovima Praga koje je napravio naš kolega Đole. Pozdrav za njega i vidimo se. Ćao! Sve ostale informacije vezane za Eurijadu možete pronaći na linku u opisu videa.